Šta da igram sad? Ajde u jednu partiju RG-a. Ne, ušao sam u game, fuck. Evo kako, počinje moje, da sam ja. Iako je dobro. Dobro. Sad treba čekati. I! Ajde, žuri, žuri! Žureo sam i jebam vam stivače. Pederače. Trči! Trči, pa is! O, stone sword. Nice. Trči, trči, skini onog pajsera od gore. Silas, dole, moj puti. Vidi kad je! Jedite mi! Slučajno sam. Žuri se. Tako se žuri. Ej, sreće, sad bi ovaj kill stavio u kvahu. Da li je moguće više? Pa razbit ću nešto! Majko im jebe, pička i materna. Sad ću polomit glave. Ko je ovo mapa? Par centifor. Mrš jebe, majku, pičku. Pajić, pajić, can we jitter? Pajić, pajić, yes we can. Aim boti trigger, zajebiti to. Pajićem jitter, rešava to. Malo se opustim, pička je materna, razbit će mi živce i ja razbit čašu ovu pored mene. I, ajde! Aleluja! Stivić! Ajde, koji će pa ja peder prvi? E ti Stivić, Stivić, Stivić. Majku, pa da li je moguće opet Stivić? Pa nabiću ti već ako imaš kanal pitkan mater. Jebem ti mi. Uvada će me ovo jedna partija opustiti. Joj, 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 joj. Kaka sam. Pro 3, pro 2, pro 3, pro 1. Ujebem ti lebe. Shower 2, paja 4, ok. Healing solida. Odi mi mikrofon, poleteo na svadbu. Pa daj brate, pa da li imaš, da li si toliko jadan? Sad ću ti dam, evo, e, sine imaš leđu, ja se neću mješat, je, jo. Jole se da mali. Znaš šta je jole? Ja mu čorno ti rastavčiš. Aaaa, čujem ga! Koga ima srce? Hvala! Eži ti! Proći jedan, joj! Sam tri fire! What? Ajde, Aero ne bi meni čuju, ali di ja jebote. Da sam ja ovdje uradio, verna mi majku. Šta da radim? Daj, šuri guzu, jel šuri? Jebi ga, ošurio bi njemu, ne bi više ustao iz kreveta. Jebe mi ti. Dođi. Koji će prvi? O, prvi, prvi! Četiri srca, pa koliko sam ti hitovao? Jole, 17. Ovaj će me odvaliti. Jule! Jule, kak se... Aj, kako ste ikad odgledali Bona PvP-a. Ja sam njega naučio s PvP-a. Dobro, fire.
Sharpness 3. Armura puno. Naučite igrati nikosno. Ej, ja nemam ti notifikacije. Imam video. Dobro, blokovi, chestplate, nema broga. Šta je ovo bilo? Ne znam da ste vi čuli, ali ja sam se šrecno. Kroz tri prodat može. Mere. Dobre. Roćemo da spojimo. Lolik za log? Da, za log. Nije za log. Malić je malo pravio AFK. Misli da je neka faca. Dosalo ono sad onog lika dole. A šalio sam se. Pa šta ti misliš sad da su neka faca, ja prođem pored FNS-a koji jem dobiti. Aj, koji će da mu ošurim zadnjicu? Aj, ovom ću biti. Lols. Ujebo, ovaj će mene ošuriti već već. Pa šuri njega Stiviću, pa što mene Stivići mrze? Ne, ambed. Evo jo! Joj bože, pola srca! 9 srca! Pa kako 9 leba, jaj! I ljudi, to je to što se tiče ove epizode, ovo su bili fail recordings i kako ja, fail, i kak ja rageam kad crknem, dobro, to ste mogli da vidite. Inače, ovo je, šta da vam kažem, posjetite Facebook stranicu, lajkajte, sabajte se na kanal, lajkujte video, podijelite i to je to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj. Pozdrav, inače razbio sam ovaj na bitapu.